Miljana Kulić sedela je sa Zolom kada ga je okrivila za njen loš odnos sa Anitom, kao i da bi on bio kriv ako bi došlo do sukoba. Miljana Kulić je u razgovoru sa Lazarom Čolićem Zolom od njega pokušala da izvuče da je glavni krivac za njen trenutni odnos sa Anitom Stanorović. Očekivao si i bebićinu reakciju, kao i Teodorinu, da će isto da te navede kao manipulatora, rekla je Miljana. Ja da sam hteo reakciju, naveo bih Bojanu, rekao je Zola. Miljana mu je zatim skrenula pažnju da je prekršao njihov dogovor. Povukao si Anitu, a nešto smo se dogovorili, rekla je Miljana. A šta ti radiš? Upitao je Zola. Prvi si počeo kao i uvek, rekla je Miljana. Manipulišu sa mnom da napadnem Anitu, a ona mi je lepo objasnila da me navela zbog prošle sezone, kada sam manipulisala bebicom, rekla je Miljana. Želiš li ti da prećutim kad god neko što loše kaže za tebe? Pitao je Zola. Da, rekla je Miljana.